Mnogi gaze staze. Koliko puta, upitala ja sam, koliko puta, al šta mi vredi? Da li će doći i onaj dan da se ovaj život potpuno sredi? Koliko treba čekati još, pa ne košta život samo jedan groš. Život je jedan, skup je i vredan. Zapamti i nemoj da budeš ko neko bedan. Jer mnogi sada život svoj gaze, ne vide puta, ne vide staze. Na život tuđ se sad mnogi smeju, nemaju reči koje će da greju. Nikad se nemoj smejati nekom ko novca nema baš sve da kupi. Možda ćeš i ti jednoga dana sedeti na toj prosjačkoj klupi.